Ja sam te kupio neki mobitel Isaku, ali ne znam hoće li se sviđat, nije nešto skup. Pa nema, ne moraš, nije. Pa uzeo sam ga evo. Pa kakav je, šta je? Pa uzeo sam ti, gdje pogledaj, viđa je, valja li te? Šta je bilo? Šta je bilo? Jel? Pa nikad mi nije niko uzeo, ništa. Pozdrav svima dragi ljudi, kako sam? Prije svega dragi ljudi, ja bih vas zamolio da svi ostavite like na ovome videu, jer ja mislim ljudi da ovaj video će zaslužiti dosta lajkova, a to je zato što ću danas da uradim jedno dobro djelo. Kada sam jučer ljudi snimao s Isakom video, on mi je rekao da mu je danas ljudi rođendan i pozvao me da dođem kao kod njega na njegov rođendan, ali ljudi, on mi je rekao, ja sam ga pitao, Isaku, koja je tvoja želja za tvoj rođendan, šta bi ti ono kao volio? Kaže, ja bih najvolio za svoj rođendan da imam iPhone 12 Pro Max. Rekao, zašto ne bi 14 Pro Max? Kaže, eto ne bi, kaže, ja bih bio zadovoljen sa iPhone 12 Pro Max. Rekao, aha, dobro. Ljudi, znači, ja sam otišao kući i razmišljao sam dugo i rekao sam samom sebi, zašto ja Isaku ne bi uzeo jedan iPhone 12 Pro Max, jer Isak stvarno trudi se i snima uvijek sa mnom. To znate ljudi i svi. I red bi bio da ga ljudi na neki način obradujem. Ipak je to ljudi njegova želja, a želju treba ako možeš svakome da ispuniš. Zato ljudi, molim vas, ostavite svi like na ovome video, jer ja mislim ju stvarno da zaslužuje. A želim da vam pokažem ljudi da sam uzeo, znači nije fake, nije laž, uzeo sam Isaku 12 Pro Max. Sad ću ljudi samo da ga nakratko otvorim, da ga vidite, pa žurim do Isaka da ne zakasim ljudi na njegov rođendan. Sad ću, dragi ljudi, samo da ga otvorim, da vidite, znači da sam kupio, da ne mislite da je laž, ljudi. Evo vidite, ljudi, iPhone 12 Pro Max, samo malo da ga otvorim. Evo vidite, ljudi, dragi ljudi, ja se nadam da će Isak biti presretan sa ovim mobitelom, jer ipak, ljudi, iPhone 12 Pro Max nije mala stvar, ovo je jako, jako moćan i jako dobar mobitel. Zato, ljudi, idem sada da požurim, da ne zakasnim Isakov rođendan, a vi ostanite do kraja ovoga videa da vidimo Isakovu reakciju kada mu pokažem ovaj savršeni mobitel. Dragi ljudi, znači ja sam upravo stigao kod Isakove kuće. Ljudi, ostanite do kraja, ja idem sada da pokucam. Ne znam, će li izaći Isak ili će njegova mati ili sestra, pojma nemam. Ali uglavnom, ljudi, znači moramo doći do Isaka da mu uručimo ovaj mobitel. Zamislite, ljudi, njegovu sreću kad mu pokažem mobitel. Znači ima čovjek da me izljubi, znači da izgrli, ali neće valjda ljubiti me, ne znam, nije valjda pedar ljudima ljubi, šalim se ljudi. Ostavite like, idemo da pokucamo. Idemo, ljudi, da pokucamo, nadam se da Isak hoće, da nije otišao negdje drugo slaviti ljudi rođendan. Nema ga još, evo ga ljudi, evo ga. Gdje si, kralju, Isaku? Kako si ti ranije došao, što? Što ima? Pa što ima veze, mogu ja doći malo i ranije, što ima veze? Moraš ti ranije, ali nisi mi ništa ni pripremljeno, aj mama pripremam balone, pušim. Pa što ima veze, moram ja i ti malo sjediti, nema veze. Može. Mogu ja ući? Ma može, idem gore u sobu, mama će te samo primiti. Dobro, hajmo gore. Čekaj, nema još niko nije došao osim mene. Ti si prvi došao, nisam ja ni rekao da dođeš ranije, ali nema veze, hajdi. Pa dobro, nema veze, jebem, što ima veze što došao ranije. Ti časa, kolače. Nemoj ništa, ne treba ništa, aj malo ćemo samo sjest, priča, žurim, naš, moram ići. Pa što sada, ja sam mislio da će ti biti cijelo vrijeme. Pa doća posle kad bude pravi rođendan, razumiješ, kad bude ono, torta i to. Ja sam sad došao malo ranije kod tebe, nakon da malo popričam. Ti otići po poklon, jel? Šta po poklon? Pa, od kad ćeš posle doći? A jo, ja zaboravio tebi kupiti poklon. Aj, nema veze, bitno da si došao, nema veze. Pa nema veze, aj, bitno da sam došao kod tebe. I to je znak neki, došao sam kod tebe, znači mislio sam na tebe. Pa jes, jes, pa dobro da si došao, nema veze. Ali vidiš, da te volim, ne prvi sam došao kod tebe, niko drugi nije došao osim mene. Nikad nisam nikog ništa dobio, od mame dobijem i od babe nešto. Nešto ovako sitno dobiješ, to je možda neka čokolada, ovako 5 eura, 10, ha? Nisi što ovako skuplje dobio, biciklo ili nešto ovako? Ma ne tražim ja puno, ja samo hoću da sam ja zdrav i da... Pa to nije ništa, samo za jednu godinu više imam i nije to ništa. Pa dobro, najbitnije što skareš, znači najbitnije je da si zdrav. Ali dobro, Isaku, ti di mi reci, ti si mi govorio kao da imaš neku želju, ja sam za vama ni zaboravio, što ste oni mi nešto govorili? Juče kad smo snimali video, da. Ti si mi rekao da dođem kod mene na rođendan i rekao si kao, ono, ja sam te pitao, pa dobro, šta bi ti imao najveću želju kao za svoj rođendan? Ti smijen, koliko se čini da si rekao neki mobitel, ne znam koji, ali rekao si neki mobitel da... iPhone, onaj najnoviji. Čekaj, pa
Čakaj, ne, ovi, pa nije li on skup, Bog ti stvorio drogi? Pa jes, on skup, ja bi to volio, nikad nisam ono skuplji telefon. Potkud to pare? Svoj sam razbio i onda, ali nema veze, hajde. Potkud pare, pa nema para, Bog stvorio, ko će da, koliko taj telefon bude para? Pa joj, 1000 eura. 1000 eura? Bog te stvorio drogi, potkud, kom je 2000 eura, kruh te rodio drogi? Pa ne znam, ne znam, ta tvoja želja. Ja sam... Ja mislim, Isak, ta tvoja želja. Da se ona neće nikada ostvariti. Ma nema veze, ja sam tražim da sam ja zdrav i da... Pa dobro i... Vrađen dan da dođu moje kolege, najbolji... Ali nije bitno sad će neko nešto doniti ovo ono... A nije bitno, ja... Ali želja i dalje ta stoji kao da ti taj neki telefon. Ali ja da sam mislio da mi neko nešto donosi, ja ne bi onda nikog zvao. Pa dobro, upravo si. Ti si Isaku baš skromen, svaka ti čast. Isaku ovako recimo, ti dugo snimaš sa mnom, ali da? I baš nije fair, danas ja tebi nisam ti nikakvog poklona kupio, nisam ništa. A što, meni nije jasno nešto, ja tebi odgovorim, ali što ti snimaš? Pa hoću da snimam, zato prošli put sam bio kod mene rođendan. Ti si rekao poslije, nisi bio kod mene, a ja bio kod tebe. I zato sad snimam, kad poslije rečeš da onda moraš, ja te fino pokažem. Pa imamo za uspomen. Tako da ti pokažem da sam bio kod mene rođendan. Neko prošli put ja bio, a on rekao ljudi, veli nisi bio, veli ja se ne sjećam. E sad sam snimio, pa da se fino sjećaš, kad rečeš da nisam, ja fino uzmem mobitel, pa ti pokažem, rečem, evo Isak, vidiš da sam ja bio. A dobro, nema veze, nisam ni ja tebi nikad ništa kupio, jer ja ne radim i onda nemam ni para, ni ništa. Pa ja što god ti poželio ja da radim, ja bi tebi uzeo. Znači ti bi meni, da imaš para, ti bi meni znači uzeo poklon. Da. Šta bi ti meni recimo uzeo, Demirice? Pa ne znam nešto, zato što ti snimaš za YouTube, ja bi tebi nešto uzeo, neki stalak ili... Stalak neki. Ili kameru ili... Samo da radim i... To je vrlo dobro ljudi, ovo je vrlo dobro što kaže Isak, znači onda ima, on bi meni uzeo... Znači dobro razmišlja, uzeo bi stalak za snimanje ili kameru ili nešto. A šta je Isak, svaka bi tebi recimo? Sad tebi neko ovdje, recimo, od ovih kolega, da. Donio tebi iPhone 12 Pro Max, što si ti rekao da volio imati. Oj, pa on meni onda bio najbolji kolega, ja bi njega izgrnio, izljubio, i uvijek bi ga volio i šta god njemu treba, ja bi njemu... Pa dobro, čekaj, voliš ti ovako kolege, i bez pa toga iPhone-a. Pa volim, ali volio bi onda još više, jer to je moja želja, ona nije ostvarena još. Aha. Ali nema veze opet. Pa dobro, ja mislim da i tvoji kolegi da to tebi niko neće doniti, ali ipak je to Isak skup mobitel, razumiješ? Pa je skup, ali nema veze opet, ajde. Neko on sam meni dođu na rođendan. Nije bitno, ali tako to? Pa nije bitno. Ja sam te kupio neki mobitel Isak, ali ne znam hoće li se sviđat, nije pa, nešto skup. Pa nema, ne moraš, nije. Pa uzeo sam ga, evo. Pa kakav je, šta je? Pa uzeo sam ti, gdje pogledaj, viđa je, valjalo te. Šta je bilo? Šta je bilo? Jel? Pa nikad mi nije niko uzeo ništa. Pa dobro, nemoj plaka sad, nema potrebe da plačeš, uzeo sam ti. Pa dobro, neće sad plakati, jeboga, ti došli sad te radi tam, poklonio sam ti mobitel, ti plačeš. Pa nemoj plakati. Pa, al, nikad mi nije niko uzeo nešto tako skupo. Pa dobro, ti si, dobro, ja sam, ti si moj prijatelj, sa mnom snimaš uvijek, zato sam ti kupio ovaj mobitel. Sretan ti radi dan Isaku i da te dugo posluži ovaj mobitel. Hvala ti puno. Čekaj, dobro, nema veze Isak. Reci mi ovaj... Jesi zadovoljan? Čekaj, nisi ga pogledao unutra, moramo ga sada otvoriti da ga pogledaš. Hajde Isak, otvori, šta gledaš u taj mobitel? Ti mene zezaš da unutra ima išta, nema. Pa čekaj, gdje otvori pa viđaj, vidiš, ima li lema? Ima li? Ima li Isak? Ima. Pa šta misliš da bi ja tebe zezo? Al... Šta? Zašto? Šta zašto? Šta se zbunuo? Zašto si me uzeo? Pa zato što si moj prijatelj, svaki dan snimaš sa mnom i red je znači da ti kupim taj mobitel. Dugo godina snimaš sa mnom. Šta je bilo? Ha? Šta je bilo? Slika. Sviđa li ti se slika? Ha? Sviđa? Pa dobro, nemoj plakati. Zašto plačeš? To sam namjerno ja ti postavio tu pozivnju kada ključaš da smo ja i ti kao srce ovako. Ne znam, ne znam šta da kažem, neću se nikad moći odužiti za ovo. Jesi li sretan? Reci mi iskreno da li sretan sada zbog toga mobitela? Jesam. Puno sam sretan, ali nikad se neću moći odužiti za ovo. Stvarno? Pa ja ne tražim ništa da mi se odužiš, znači ja sam ti kupio to od srca za tebe i ne tražim znači, ništa za uzvrat od tebe. Samo želim da ostaneš prijatelj kakav jesi bio do sada, da budeš dobar prema meni.
sad ću moći učiti školu preko ovoga i moći sve. Tako je, preko njega, znači sad možeš sve, šta god, igrice, sve znači možeš. To je stvarno jak mobitel, možeš šta želiš znači na njemu. Dragi ljudi, eto vidjeli se, znači Isaku sam poklonio mobitel od sebe. Evo Isak, kao što vidite, Isaku, ili brzi Isaku? Ojoj, preletiš od na treću aplikaciju, sad, kako neće da... Sad ćeš, znači sad možeš sve, znači šta želiš na tvoj mobitel. Ja ne znam kako da se zahvalim, a vi ljudi, snimaš ti ovo? Snimam, vidiš da snimam. Pa, to je onda za YouTube. Pa ako ti želiš, ja ću bjavati, ako ne želiš, ja neću bjavati. Pa ja bi želio da ovo bude svima pouka, da budu dobri prema svojim prijateljima. Dobro. I da ne morate uzmeti skupe mobitele, skupe satove. Da. Uzmite bilo kakav poklon što će vaš prijatelj zapamtiti, on će vama uzvratiti 100%. Tako, ljudi, Isak je upravo. Evo vidite, kao što sam sad ja Isak iznenadio, znači on se nije ni nadao da ću mu kupiti ovaj mobitel, jer ljudi, ovaj mobitel je ipak skup, bude do nekih, ja mislim, 1000 eura da sam ga platio, tako? 1000 eura, da. Imam najljepšu pozadinu. Tako, vidite, na pozadini smo tu ja i Isak, to sam stavio prije, znači čim sam kupio mobitel, to sam postavio kada on otvori. Ali moj to znači smačit, moraš uvijek kada otvori da se prisjetiš sebe i mene. Pa hoću, uvijek ću, nek bude, dobro, nek stoji. Dragi ljudi, to je to za današnji video, znači... Drago mi je, sretan sam što sam Isaku to znači poklonio. Vidim, Isak je sretan, zaplakao je. Znači i vi svoje prijatelje na neki način koji nemaju, a imaju želju neku, ako možete pomozite, kupite, iznenadite ga, ne morate mu govoriti da ćemo kupiti, nego uzmijete pa ga iznenadite da on bude sam sretan i da vas cijeli život pamti po tome. Mi ljudi vidimo se u sljedećem videu, nadam se ovo iznenađenje iz Isaka da bi trebalo zaslužiti mnogo, dosta lajkova, bar jedno 5000 lajkova. Mora zaslužiti jer sam i zaplakao. Tako je, ostavite svi srce. Znači nije fake, zaplakao sam, vidjeli ste i sam. Dobro. Ostavite svi like, dobro Isako, ostavite svi like na ovome videu i ostavite srce za Isaka. Vidimo se u sljedećem videu, ćao!